Javni beležnici će raditi u sudovima i bavit će se overavanjem ugovora o nekretninama, sprovodit će naplatu poreza, vodit će ostavinske postupke, overavat će isprave i zaveštanja. Predstavnici Međunarodne unije notara posjetili su Srbiju i pozdravili uvođenje javnog beležništva. Et à quel point cette fonction est extraordinaire, même si il y a beaucoup de devoirs et d'obligations, comme je le rappelais tout à l'heure. Ja bih rekao par reći o Međunarodnoj uniji notara u kojoj zajedno postoji 80 zemalja i sve zemlje koje okružuju Srbiju, sve zemlje ovog regiona su također članice Međunarodne unije notara. I ja lično se 10 godina borim za to da i vaša zemlja uđe u tu uniju i da se uvede sistem javnog beležništva. S obzirom da sam ja srpskog porekla, veoma mi je stalo da se to uradi i rekao bih samo da postoje velike prednosti za građansko društvo kada jedna zemlja uvede taj sistem javnog beležništva. Prvi javni beležnici u Srbiji počeće sa radom od 1. septembra, a kandidati za ovu službu već su prošli provere znanja. Prvi pismeni ispit je polagalo 259 kandidata. Uskoro se očekuje zakazivanje usmenog dela ispita, a nakon toga imenovanje prvih 100 javnih beležnika koji će osnovati komoru, koje će usvojiti akte i svoje nadležnosti. Nakon osnivanja komore u roku od godinu dana uslediće popunjavanje i ostalih upražnjenih javnobeležničkih mesta, a planirano ih je preko 360 po kriterijumu, jedan beležnik na 225.000 stanovnika. Za javnog beležnika u Srbiji može biti izabran pravnik sa položenim pravosudnim ispitom i najmanje 2 godine radnog staža. Ova praksa postoji u svim evropskim zemljama, ali evropski stručnjaci upozoravaju da javni beležnik mora biti neutralna institucija i beležnici ne smeju biti pod političkim uticajem.